Ukoliko vaše dete ne nosi patike ili neki drugi komad garderobe poznatih svetskih proizvođača, on rizikuje da bude fušer. Kako bismo saznali šta znači ovaj termin, pitali smo paraćinske osnovce šta je to fušer i kome je ovaj termin namenjen. Fušeri su oni koji nose odeću koja nije originalna, koja je kupljena drugim prodavnicama. To je kao odelo koje nije originalno, nego kupili su ga, na primjer, u prodavnici nekoj gde se prodaje, preprodali su bukvalno i oni to nose i svi im govore da to nije pravo. Nosi fake odeću, kad neko ne nose ono original kao što su neke Nike, Gucci, tako te marke. Fušek je neko dete, na primjer, koje nosi fake garderobu. Dakle, paraćinski osnovci uglavnom znaju šta je fušer i kome je namenjen ovaj epitet. Katarina Radović, psiholog osnovne škole Radoje Domanović, kaže da je ovo stari problem koji je sada samo dobio novi naziv. Ona smatra da podele u društvu nisu nikakva novost. Problem nastaje onda kada su te podele grube i kada se čine po nekom osnovu koje zaista ne bi trebalo da budu važne kada vrednujemo druge ljude. U tom smislu sama reč fušer, odnosno neko ko ne nosi ili tako markiranu garderobu, nije adekvatna osoba i ne vredi kao osoba, je etiketa sama po sebi, vid diskriminacije i samim tim predstavlja nasilje, da to kažemo, to spada u psihičko nasilje, može imati vrlo važne posledice po osobu, posebno dete koje tako nešto trpi. Svi anketirani učenici saglasni su da je ovaj vid etiketiranja njihovih drugara i drugarica loš i da nikada nisu upotrebili ovaj termin. Ja mislim da nije lepo. Nije lepo vređati niti ništa tako. I nije fora da mu kažeš fušek si ako nosiš jeftinu garderobu. Pa da, zato što to nije lepo jer nisu sve u mogućnosti, neko nema para da kupi i dobro što bar ima tu neku odeću da može da ide u školu. Ne, ja smatram da nije, zato što to je nekako ružno mi je i ne sviđa mi se. Pa to je loše po meni. Posledice po mentalno zdravlje dece, koju pojedinci nazivaju fušerima, mogu biti i pogubne. Ovakav vid etiketiranja smatra se vršnjačkim nasiljem, zato je važno da kao i svaki drugi vid nasilja i ovaj treba prijaviti. Apsolutno, na takve stvari treba reagovati, pre svega prijavom nasilja, se tako nešto dešava, da bi se kasnije, škola ima mehanizme kako dalje reaguje, da bi svi ti koraci bili primenjeni na vreme i na najadekvatniji način. Pojava etiketiranja dece čiji roditelji nemaju ili ne žele da izdvoje trećinu ili čak pola plate za patike ili jaknu je poražavajuće za društvo u celini. Ipak ohrabruje činjenica da su naši najmlađi sugrađani spremni da prijave decu koja svoje drugare omalovažavaju na ovaj način. Prijavila bih kod direktorke, zato što je to omalovažavanje deteta koje nema novca da kupi više markiranih stvari. Pa da, naravno. Rekao bi učitelju, zato što to mi se ne sviđa jednostavno ta reč. Rekla bi zato što da to ne prođe u nasilje, da se ne ljuti taj za koga pričaju. Osim prijavljivanja nadležnima u školama, najbolji savjet u borbi protiv ovakvog ili sličnog oblika vršnjačkog nasilja bio bi bolja komunikacija samih roditelja i njihov zajednički uticaj na sopstvenu decu.